Anđela, koliko si napunila godina? 6 godina? Da. Vidiš šta sam ti kupio? Jee! Ajde, vidimo koliko će otići baloni visoko. Ajde. Ovo su baloni, izradnje baloni u zemlji čuda. Upravo su otišli. Anđela, odošli baloni, gledaj. Sad ćemo da vidimo da li će odlećeti ili će ostati. Ajmo. Miloš je odošli, trči Anđela, vataj balone. Trči, trči tamo. Probaj da ih stigneš, ajde. Da vidimo da li će otići visoko ili će pasti. Vidite li balon još? Da. Čak da vidimo gde je. Ajde ljudi, ako neko pronađe balon, dobit će 50 €. Evo ga, gledaj gde je otišao. Ajde, idite, tražite ga.